je vas našla. Dobrodošla. Kristina, Kija Kockar, svi je već znate. Kija je, bolje rečeno, sletela. Kija je sletela sa nekog leta. Tako, imala sam i predivnu muziku za ulazak, tako da je to svaka čast orkestra. Izvoli, Kija, malo da sednemo pa da malo pričamo. Izvoli. Hoćete vas dve tu na žutu fotelju, a ja ću da vas gledam. Može, može. Ovako skeniram. Dobrodošla i hvala ti što si odvojila ovo vreme. Dolje vas našla, hvala što ste me pozvali. Eto, danas, odnosno večeras, dočekujemo pravoslavnu novu godinu, tako da je to lep povod da dođem. Mi ti evo unapred čestitamo. I ja vama. I želimo da ti bude mnogo bolje nego prethodna. Naravno, i vama isto, pa uvek može bolje. Uvek može bolje, uvek. Potrudit ćemo se. Kija, nisi često pričala, godinama si radila kao stjuardesa i to je izuzetno uspešna stjuardesa. Gde si sve radila i gde ti je bilo najbolje kao stjuardesi? Pa ovako, ja sam moju karijeru kao stjuardesa započela upravo u ovoj kući, u Pinku, u Air Pinku. Pa sam zatim radila dve godine kao menadžer restorana, malo sam se prizemljila i onda sam ponovo nastavila u našoj nacionalnoj aviokompaniji Air Srbija i nakon toga Etihad. Sa kojim sam obišla, eto, ceo svijet. Pa ko je najbolji? Pink, jel? Air Pink. Ja sam tela baš da pitam. S obzirom sam da je Air Pink. Ono su svi na svoj način. Zaista sam stekla ogromno iskustvo u sve tri kompanije i svaka na svoj način. Air Pink mi je doneo taj privatni avio biznis i sa njim sam videla celu Evropu. Air Srbija bila je veliki ponos leteti za svoju nacionalnu aviokompaniju, leteti sa ljudima iz svoje zemlje, a onda Etihad da upoznaš druge kulture i da proputaš ceo svet. Divno. Mnogi ne znaju, ti si turistički radnik ili ugostiteljski, šta si? Ugostitelj, da. Završila sam visoku, hoteljersku visoku, smer ugostiteljstvo i radila sam kao menadžer restorana dve godine i u raznim hotelima i restoranima sam i radila i prakse i od poliranja esega do menadžerstva. Sve sam prošla. Možda smo pogrešili mesto gde pričamo. Imamo tamo ovaj sto spremlje za doček nove godine. Kuhinja mi ne ide. Ja sam servis, znači ugostiteljstvo baš što se tiče organizacije. Mama je zadužena za kuhinju. Baka. Baka. Baka, mama je isto kao i ja ugostiteljstvo, samo organizacija, ali ako treba nešto baš da se... Ali umeš nešto da spremiš? Šta ti je najbolji specijalitet u kuhinju? Pa umem italijansku kuhinju da spremim, to što to volim da jedem. Ali ako zaista baš zatreba, mogu da se potrudim po receptu. Naravno. Znaš da sam ja sam šampion u pripremanju jaja na oko. Svaka čast. Inače, to mi je najteže išla, ali naučila sam i to. To umem fantastično da radim. Znači, ne mogu da preokrenem, ono baš mi je teško. Ko palačinku. E, je letela i na kraju sletela u muzičke vode. Tako je. Nešto što nikada nisam očekivala da će mi se desiti, međutim, igrom slučaja desilo se i našla sam se kao riba u vodi. Odlično. I stavila svoj potpis. Hoćemo li da pogledamo taj potpis? Pa može, eto, moju solo pesmu.